prije sam dobila dvije stvarka koje djede otkriva. To je znači nakon smrtnog slučaja se desilo to? Da... Ja sam se i presa. Merem, znaš kad ukopal sve, nemaš više nikog, mislim osim njega. I matere i oca. Koliko ste vi bili zajedno? Pa eto, 47, 48 godina smo bili zajedno. Ja sam tu iza pričala. Pa nemoj teta, pa što ćeš, bio je i bolesna i patla se s njime. Ne sam se rekao, pa da je u meni još bio živ. Ljubav, ne sekiraj se, a šta ćemo? Kako si? Evo, dobro je kako ti. Pa se vidimo opet. Ja. Čemo tam? Te ja sam budi. A sad si ovdje? Djed bio. Djed bio, manja mi sobica skine. Nema ovdje budi. Šta bi? Razbolja se i na itnu, i u bolnicu, i 20 dana u bolnici. Evo da gledalcima kažemo da smo prošli put snimali, bio eto i rahmetli djed živ tada i bio je bolestan. Imao je koliko udara? Tri udara, onda vraćivo stentove i srce proćovo, skučene vene i sve. I sad si sama ostala ovdje? Sama, tad ću kuću. Kredi nikla uzat od drvo, nisam znala da će on tako podlaći. Pa uzme 11 metra drva, ostavim 20 metra oko drva. Yeah. Pa dok mi se iscije koše, dok se iscije paš. To vani, ja. Ja. Dila kredit. I to sam plaćao svojim valdine od 360 maraka. Platim struj, platim moj TV. Kredita imam 200 koto maraka. Platiš vožnju lijeku, eto, opet dobila stres. Sad sam već počela i drtat. Ja. Ova kuća gdje ste vi, ovo je, ali... Srpska. Ovo, vi ste koristite ovo sam? Ma ja, da ono to da koristimo, dok imamo, pa ne mere moravati. On je preminuo i on ne mere. A šta je bilo sa ovom zemljom? Tu je zemlja, išla sam na sportovnicu, djeca su mi dala zemlju. Pa sad, imao kredit, tamo ostalo, gotovo sam i dao nam ostalo, vladi krobavac. I zval me, vidite, ne, no moraš plot, pa znam kako ću ja plot, od čega da još živim? Od čega? I išla sam i advokat, kod piče, on je bio bolestan, pa znači to je banka trebala vidjeti da li je čovjek bolestan, da li nije toliko kredit da mu se da. Ja, ipak je malo specifičan slučaj. Ja, a on je napisao, to je u slučaju, certifikao u slučaju smrti. Ja, ja. I išla sam. I sad bi neki do mene, znaš, biti njeno, kaže, ako imaš pare, ponesu, ako nema, viće od tebe nasu. Ma pridojte neku, dođete, jo, ne imam. Kad bude penziju, počela dobija, nikakav problem nije. I ovo ću, znači, nastaje plaća koštinu na otklad. 360 maraka primanja, svega ima. Samo to? Pa ne, ja sam moja invalidina, penziju, nema ništa, umrat će i ukinuti penziju dok ne oduži kredit. Eto, od toga živi, 360 maraka. A reci mi, koliko je to iznos? Koliko to banka potražuje? Pa eto, sam ne znam, oni su me rekli kad sam neki dome zvali, bit će se 7.000 još nešto, gotovo 8.000. Ja. Da bi mi odužilo. Rekao, jo, ne bježim od toga. Jo, ću njegov kredit odužiti, ali kad bude penziju primao? I odbio te očeka. A jo, ne imam otkud. A sad niste mogli naći neki metod da ga osigura? Malo prije si spomenula nešto. Pa, osigurao, on je njega osigurao, u slučaju smrti certifikat. Dobro. I on se i potpisao i potpis njegov imao. Kad sam ja otišla do, kad smo cvali, otišla sam do, u banku, kao živi do osigurao. Ja sam ošao u ono, osigurao, i nama ništa nije došlo. I dokumentaciju sve sam rekao redano, znači sve sam prikupila i pridala. I on me neki do nadloš. Nino, donesi koliko i mož, kaže, i ćemo te nas uprijeti. Ma pridovojte me kuće, vješavajte me, i ona ima. Što ću? Otkve.
Nadam se da će se, da ćete se javiti neko od stručnih osoba da ti malo pomogne u tom problemu, da te malo posavite. Jo, ne bježim od kredita njega. Evo, da te uputi na neku adresu da se obratiš. Ne znam, meče, ne znam. Onda imao još jedan kredit. Vam, kad izo kosarci motorku. I to je osto 2180, ali te sam pare ja posudila. Dobro. Dok ne dobijem penziju. Doj da maka predim otim u kredit. Jer čovjek je dizo... I te si te pare zatvorila? Ja, ovo je drugo. A ovo je banka, tu je on dizo i penziju. A dobro, ja imao je tu račun otvoren. Ja. I onu zadnju penziju sam trebala dobiti, nisam je dobila. Obustavila. Znači, tako ste živjeli dok je on bio živ? Patili se. I onda sam znala, jel ne bi te uzmala ovolika od drva, se zadužim toliko da dajem 187 maraka moja reota. Ali ja znam, ja šta nosi noć, moram ja čovjeku loš, čovjeku je zima, čovjek se ne kreće. Ti si rekla, čini mi se kako su mi ono bili, poslije nas, to je se i desilo, jel da? Pa eto, oni... Njegovo zdravstveno stanje uvijek bilo tako? Još gore. Još gore. Eto, za 3 mjeseca, znači, on je umro 17. sedmog. Eto, a vi ste bili nekako u aprilu. 3 mjeseca i zavao sam joj. Već sreća, eto, djeca se sabraše i ukopaše svog oca. Ne? Ja, sastavi 6. Eto, i on nijem djecu otkos, vlasti se kako znamo. Ota se mora i tu zajedobati. I oni su se skupili, sabrali, otračili. Ovi vam sin što mi je vam, i to što mi je dao, on i plac. On je isto ovi, mama vičerski rekao, drogo, dite, valja, babi se, 4, mama nima otkole. Mama ne skirao se i oči babi svoju, ne mogu u kuću, nema prostora, ali oči makar svom babi odnijeti u džamiju da podijel. I tako i on urodi, nije od koji bona uzma. Znači on je otračio 40 njegov. Eto, sedmicu nije sam izvala, ne ima. Ja te napravi ručak. Ja razumim. Razumim. Ne ima. Onda otišla je tam sinu, radi ono sa smrtonice, ali mama vidite i meni. Ko mene budi makar koji ide, mama soma si tam. I ja sam ošla kuću za kručalo i otišla. I ja sam u njega, dok sam ja u njega bila, u mene unišlo, obilo. Odozdeo kroz prat, unišlo i danas je ošla, sve pokupilo meso. To si mi pričala na telefonu, recimo. Svo meso pokupilo od nje, isključilo zamrzivač. Evo vidite, evo vam, vidite ćete snimiti vam gdje sam izbacao i zamrzivo oči. Tako isključilo frižide, sve otopilo, šta ću ja moram očistiti pobaciti. Kog si bila tamo ko sina? Pa ni, bila sam na skoro mjesec. Pa ja. Nećeš mama ići, eto i ovo ću ti ići obići kuću, on samo dođe obiđe koji joj rodi. Dođe samo obiđe i opet ode, ali ona posao rodi. Eto. Ja mi reci kako ti je samo ovdje? Već eto imao mi ovdje ovdje. Svaku ruku. Komšije? Ja. Neki dom su me zvale na mobiće, zvale me na oni messenger, nisam se joj jedna išla u podru. Dobudim se svi kicu na tešaj koju trijesku. One su zvala, vidjela da mene nema, ne, jer nije, one su oba dvije došle. Ja samo što sam unišla u kuću ovdje iz podruma dozdo. Pa gdje si mi tebe viće trožba, pa vidimo u podrumu, rekao do. Pa vidimo mi tebe viće nema. Kad ona i snaha dođeš, viće nije šta ženi, bila žena i viće soma i tako. Ona mi još rekao, je tako, još možete zvalite se kahu. Poslušte se. Ja, i one nama zvališe kahu i popisno. Viće, no sam makar moli viće u džepu. Zato se zove mobilni džem sada, zato... Ali eto, hajdi u podrumu ću dobro, ostavim na stol. Sad ćemo nama kavu da počemo. Nemo, sad da se malo ispričamo pa ćemo pit kavu. Pićemo mi, sad ćemo, evo. Kako je tvoje zdravlje, da mi kažeš? Znam da nemaš potkoljenice, čini ja, se, tako? Ja, to znam, to sam zapamtio. Ja. Kako je sad, posle djeda sam u te istrije dobila sa pijem i tako... Znam, i šećer imaš. I šećer imaš noću i na jetre, vidiš ti koji kad koji umere u udaru. Vidi da izvinu, vidi ti. To je sve odmah snoćeo se kiranci. Norka se sao, i kad je on bio živ, lakše mi je. Lako. Što ću, ne Bože. Mogu i do me kože u drugu. Nis trebala kafe, Funa, sa, mislim, da se ne zamjetiš. Gde hoću? Neću Bože, jedi ti, ne mogu, prije sam doma, pijem sad kako je djed otišao na posao. To je znači nakon smrtnog slučaja se desilo to, da? Ja sam se i presao. Ja. Merem, znaš kad ukopal sve, nemaš više nikog, nisi imao sin djeg. Ja. I mater i oca. Kako ste vi bili zajedno? Pa eto, 47, 48 godina smo mi zajedno.
Moj sin je najstari 79. Ja to godište, znam, to znam, ja. To si mi pričala. Evo eto. Zatvori se u sobu pa to ti Bog dadne. I sad ovdje u ovoj sobi budeš. Ja, znam da ste bili tamo prošli. A on je ovdje, doš, morala sam najviše. A možda ti je i toplije, manja je soba. Manja mi je soba, ali prozira sam na nečala i parola nešto je. I znači oni su tebi ovdje ovu kuću dali na korištenje dok si ono, dokle hoćeš, jel? Pa nisu oni meni dokle hoćeš, oni su meni da ovdje korištenje, da oni da zemlju obrađuju. To ja sam ovdje 22, 23 godine ovdje. Ja, to ja. Ja, ali sad momentalno ne znam da se more desiti. Obratite, tu sve je to zarost, to tebe čovjeka dobro, sve zarost. Znači, bit ne znam. Pa ima zemlje puno, čini mi se napolju. Ovo je ovdje, ovo je naše. Ne, ne, ovo što pripada kući, ovo je, ovo vlasti. Ima dosta ovo što je do potoka. Ima šume, ima jedno dvoj, na tri dvoj dvoj. Ima jedno prošli put sam govorila, ima to bloka, ima malo mreža. Imao pošce za kupatla gošte pod najlonom. A sam mislila ako budem žele živam mogodnim, ako dobijem ti neki zostatak, djedovi, nešto, ako ne budem morala kredita vraća, pa ću sve uzeti, ima za koliko ima gorčije blokova, pa le i to, pa ti ćeš jedno dvije, pa makar sebi napravi jednu sobicu. Da je tvoje. Da je moje i kupatlo i špajs. Eto, go kraj puta da napravim, je bliže puta, ja. Ovdje čim kiša pali ne mreš ti sići onda. Malo prije smo komentarisali, ja, čini mi se... Da smo mi sve iznosili, to je težak, ne mere. Ne znam, ne znam, da mi je, da mi je lako, nije, ali... Ne znam. Tako djeca mi te bova, mama makar u hotelu, idemo, šta će mi televizor, ne mogu ni njega. Onda on kako je otišao, onda još sam neki stres dobila, ovo mi natekne, ne da mi dan. Moram popijeti, to vidiš ti do lijeku. Da. Ne, ne. A daj mi reci kako je se to, ovaj, da nam ispričaš, kako je se to desilo? Pa je njemu pozvalo, to bilo... Pa on je, ja sam njega upravo pričala sam prije, ali oni ukusimo ga najtnu. I oni ni mogu disati. I odjedan put došlo, pozvalo i onda idišo je napolje. I on je krastavica jadna otišla gore da berem te, ko bila su žuža za te krastavice. Pa mi žele pomožu god da je od tu napravi. I dok sam joj došla, on je pao tu. Ovo je usao? Napolje on je ga izvela. Očeviće baba napolje, ajde. I on je izišao napolje. Izvela sam rekao nemoj da bi kud išao dok jo ne dođe, znam da ne mere sobom. I on tala mu je pozvalo, onda čuca uzme i odvuče ga tam sebe, ova mlađa. I kod nje je bio 7 dana. I tako da je ona kod njega bila, viče, mama babi je pozleo, babu moram za gradačac. Ovo je rekao, drogo, djeco, s čijem će joj sad, rekao, duć, nemaš čije. Kaže, mama, ja odo s babom, ti ako mureš ti duć. I ona je njega odvela. I otala je, on je za bolnicu. On je za bolnicu, vrela. Ajde. Dobre, dobre. I otao što u bolnicu, išla sam u posjeću s ovim dijetom. I čurce su išle, onda viće, Nino, nemoj zvat, vidimo kako ti je stonje. Prima uzim ove palune, brelovi. Kako ti je, viće, stonje, nemoj Nino dolazit, tu ćemo s telefona, da ovo mi broj telefona zvala, kad god nazove, stonje nepromijenjeno, stonje nepromijenjeno. I nazvaše on. Ja uću udavno ložila vatru, rekao, da kahu, rekao, popim telefon. Nisu mene, ali bilo su mene tu brati, sestriš. Nisu mene smijeli kao ozrat. I oni su nazvali sestrišu, sestrišu na dođe. I ova dođoše, i one, kune. Dođoše. Te vidite, teta malo suka, to će mi rekao suk. Ti nože, ja suka, rekao ne pije. Di malo, taj ona njima tam rekao, on smije dole, vidite, teta, ja te nješto moram kao ozrat. Ma ni ona izgustila, sam znala šta je. Ja sam tu iza prije pčala.
pa nemoj teta, pa što ćeš bio i bolesna i patla se s njime. Ne sam se rekao, pa da je u meni još bio živ. Pa da imaš društvo, da imaš nekim što kažu, tajtuma, sad se treba naviknuti na to sve. Ne mogu, ali je dođu mi sa licorce, ne su mi drvo, ne tam su mi nanijele sud. Neki dan, ako mi nije gripa, šta je bio, sam legla, nešto me samo ljublja, ja sam legla i nazvan on je unučić. Gdje si Nino, rekao, evo me sine, što ti roliš Nini, vidite, evo Nino, došao sam iško i sad ću ja taj možda drvo, rekao, aj dođi. I on tako, kad je bio priko rosta, bio je sa mnom, i nisam bila sa oma, od te mladije čerke u Miroš škole. I on tako u meni drvo nanese i vode i nas uključi pumpu i... Ja, ovdje nema još ove gradske vode pa na ima, ovom dijelu. Pa ima ono gradske, ali sam se valjao priključak, valjao sve. Aha. Evo ovi gori imaju vodu. A znači ova, samo ova kuća nije? Nema, ova kuća nije nikad nije imala. Pa kako se ti snalaziš kad se kupaš i to ostalo? Pa en metla lonac. Pa na stolcu sjedi, skinem protezu, kupao se na stolcu i opet protezu obučem i iđem. I pridok je imao koda. Mi smo bacili kod tu kad smo bili. Ali kad sam ja nogu izgubila. Onda je ubacio djedi šolju i kodu, ne znam komu je dao, on je to ubacio, ali džaba i on pade. Ni to on mene mora izvući iz kode, ni on njega. Kad smo oba dvoje nesposobni. Ja sam uvijek mislila prijeći on njega, ali eto. On je imao i pritisak. Ali eto, za 22 dana njegovo završi u bolnici. Eto, na plavoj klinici. Ja sam malo mislio, bio sam malo optimista, mislio sam da će malo prezdravi, da će malo, međutim, vidim da je se borio ko lav. Pa je se borio, ali džaba je, ne mere, najgori noge ga onda tušilo ga, umpice one je, ne znam, kad tu završite u oku 22, da onaj se završi. Sad sam ostala sa oma, šta mogu, ja ne mogu iz ove kože u drugu. Svako svoj život ima, ne mogu nikom smetat. Kome god odeš, moraš sjeti u čošku šuti. Ovako do svoje kući, pa što bi Bog da. Ja. Vidim, ti se i navikla sa tom protezom. Ja. To, vidim, ja ti to lijepo. Ja, ono ima 2014. sam ja ovo osjekla. Ti smrla to zbog šećera, tako? Prvi put igra migrena. Aha. I lijepo je. Van je počeo uzrokovati mi šećer, otvorim, odošli mi konci, otvorili mi se rane i za 15 dana opet gore na gradinu, onda se tjekoš do potkore. I znači, zata ledera. Moralo rane, se otvorila konci, pa ovdje razvrotila se rana od šećera. Koliki je sad šećer? Pa, jesi mjerila skoro? Nijesam skoro, ja mjerim dolu poljoprivrednoj apoteci, čim priđem 35 maraka, imam pravo, oni meni izmjerim šećer. Aha. Dolu na apotečku daljko banke. I oni su mene već i uznali, čim priđem 35 maraka, više ne nosjedao. I oni meni izmjerili šećer. Čim pređe 35? 35 maraka, imam pravo besplatno mjerenje šećera. A nisam shvatio, rekao da možda rekao da nisi pogrešno šta rekla? Nijesam. Čim, i tu ja sve uzmam te lijekove i nijesam nešto sad ni pitala, on ti ona nešto sad rekao. Samo više ne ino, pazi se, nosaj čokoladu za kuhanje. Aha, da ti on kad ti spane naglo da možeš... Ja sam i variro šećer. Ne znam. Samo... A inzuline ne koristiš? Aha, on su meni stijeli inzuline još 2014. Ja nisam do... Radije ću malo se i gladovaj pretrpiti, da sam imao to srebrni udarac. Ma ja? Lijekove trošimo od toga, odmasnoće u krvi, odmasnoće od jetre, od šećera. Oni aspirine, da molim, valio krvni. I to sam prepisala kad sam nogu osjekla. Sad dobila za smirenje. To što si počela strepiti? Ne merem ja. No, kad izgubiš i oca i mater, sve do svoje 50. gotovo godine. I oca i mater, vrat mi u vratu poginu. Sestra mlađa umrla, eto. U mene se okrožnije kroz 2 godine. I 7 mjeseci umrla. Nisam ni njih da je kobe pribola kako treba, tu jednu i on i ovdje. Tragedija za tragediju. I ne mereš, ne ima.
treso i sve iću u čabaj. Ne reš. Ne znam, ne znam dok da ću, ako i kako ću. A kada će se početi dobijati, ja pitaj Boga drugog, ništa ne znam. Mogu čak i obustaviti, to ja sam pridao tu prvu osmu, mogu i obustaviti od tu penziju svu njegovu, dok ne oduže oni tu, taj kredit, ništa ne znam. Pa ti bi sad faktički samo to imala? Pa svoj je to 360 maraka. Pa ja mislim. Ja, od toga imam 207 kredita, što sam drva uzimao. I koliko, 100 i nešto ti ostane? Pa imam ovo... Koliko se gleda, 300 i... 360. Pa ja. Troje mi dođe kao kad neka 30, više umra okstjer i nešto. Ja. Eto. Hajde da bi se čuvalo, ali i ovo plot. 47 maraka je moja TV. Sam. Kad sam nju unije... Kad sam nekako baš nogu izgubila, pa mi djeca odošle dole i oni dođeše, nisam više mere mati dođe. Mama nema, mati mi nema noge, mi nemamo svoje kule. I oni su meni došli iz Bihaća i prikačali. Oni. I ovdje smo napravili ugovor. I tako da su oni prikačali, mislim sa interneta su mi čuca bila sa mnom. I tako da je ostalo sad, bilo je 37, kako sve Hama skupljao, što je ono 47 je išlo. I ploti kredit, ploti kola. A dođe li puno struje? Pa eto, dođem 30, 35 maraka. Neka mi dođe 20. Nekad, kako kada. Pa, pa ne znam, jedino što imaš potroša, nemaš ti mašine, nemaš. Ne ima mašine za veš, bojlera, ne imam ništa, pa ja. Jel, to je ručno per. E, imali smo želju da te ponovo obiđemo, da malo s tobom porazgovaramo. Duše, nije puno vremena ni prošlo. Ajde ja, onda, eto, vi ste bili sad, u apriju. Sad, godina bi za dva ja. Mjeseca možda. A on u sedmu mjesec i za vas kroz tri mjeseca, on je umro. Ja. Pa i troškovi. Valjao ti hodat, valjao snosit. Šta sam kliti pari dola samo za hodanje i za... Onda smrtonica mi ubrzo dođe. Da idu djeca na smrtonica. Mi će me, oni šta su odlučali, ništa, ja rekao, ne odlučujem, šta djeca odluča. Nek uzmu oni svoje djelo, ja nemam ništa protiv. To je njihovog oca. Ma ja. Ali ne ste došli, reci mi dajmo mater. Reci mi, evo, pošto smo i pri kraju ovoga razgovora, mi možemo tvoj broj objaviti. Može. Evo, za sve one koji ti na neki način mogu pomoći, evo, vezano i za taj kredit što ja, si pomenula, ja. Pravna ti pomoć treba, vidim, definitivno. I za sve ostalo ovo i hvala ti evo za ovaj razgovor. Nemamo šta, hvala i vam kad ste se javili, eto, kad ste došli i hvala. Hvala, porazgovaram. Znači što ću.